Šokantne vesti stižu iz Fudbalskog saveza Srbije, koji je u četvrtak objavio da je potpisan novi ugovor sa selektorom Draganom Stojkovićem. Međutim, pred sednicu izvršnog odbora zakazanu za ponedeljak, stigla je nova informacija da saradnja sa Pixijem uopšte nije potvrđena i potpisana i da je veliko pitanje da li će do nastavka saradnje uopšte i doći. Kamen spoticanja je navodno plasman u osminu finala evropskog prvenstva ovog leta. Naime, u Savezu nema raspoloženja da se saradnja nastavi u slučaju da Orlovi ne prođu u prvu fazu takmičenja, dok Stojković traži da u ugovor bude uključeno obeštećenje u slučaju raskida ugovora, bez obzira na eventualni neuspeh u Nemačkoj. Povrh toga, šokantna je najviše činjenica da je sa Terazija još u četvrtak poslata zvanična informacija medijima da je selektor Stojković produžio saradnju sa Savezom i da ostaje na mestu selektora, i to očigledno pre nego što je novi ugovor uopšte potpisan. Da je reč o svojevrsnom skandalu samo nedelju dana pred okupljanje reprezentacije potvrdio je i dnevni red sednice izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije. Treća tačka na ovom sastanku koji se održava u ponedeljak biće nastavak saradnje sa selektorom Stojkovićem, čime je potvrđeno da o svemu tek treba da se razgovara i da je neizvesno da li će do nastavka saradnje uopšte doći. Prema informacijama sport kluba, Stojković je tražio klauzulu od 1 milion evra obeštećenja u slučaju raskida ugovora, dok u Savezu ne žele da takvu ključnu stavku uvrste u novi ugovor, već ostavljaju otvorena vrata raskidu saradnje u slučaju neuspeha na evropskom prvenstvu.